Upravo sam, gospodine Krsmanoviću, imao priliku da obiđem pogone hladnjača i razgovaram sa monterima nove pigove opreme, koja će, kao što sam mogao da čujem, daleko da poveća produktivnost i vašu efikasnost u radu. Evo da čujemo zapravo o čemu se radi, hoće li sve biti spremno, s obzirom kako sam sada video, sve je to u velikom poslu, spremno za predstojeću sezonu. Pa da, naravno, mi radimo sada ubrzano na pripremi ove linije. Kao što ste videli, kao što ste imali prilike da vidite, tunel je montiran, ostaje nam još glačanje podova i montiranje preostale opreme koje prati ovaj tunel i izgradnje novog pakeraja, koja ide relativno brzo. Najveći deo posla mi smo završili, ostaje nam još da ovu liniju priključimo na naše kompresorske sisteme. Kompletnu opremu koja je stigla iz Italije, vi ste, koliko vidim, skladištili u magacine gde je nekada bila roba i dakle samo se očekuje da se poveže sve to, ali tako? Da, naravno, skladištili smo sve mašine tamo gde je roba zbog glačanja betona jer se oslobađa velika količina prašine koja bi znatno uprljala sve mašine, tako da smo ih za sad sklonili. Šta znači sada ova nova oprema? Za koliko će kapaciteti hladnjače biti povećeni? Kada govorimo o Pigu, govorimo o jednom od najsavremenijih proizvođača opreme u svetu, u Evropi i svetu. Veoma je značajan na svim tržištima. Konkretno za nas će ovo značiti povećanje kapaciteta i to drastično. Kapacitet ove linije ovog tunela je 6 tona na bazi graška, što će za naš proizvod iznositi od 4 do 5000 kg gotovog proizvoda u jednom satu. Pored toga što je dakle povećana produktivnost, da li kvalitet proizvoda je nešto bolji sa ovom linijom? Da, naravno. Radi se o najsavremenijoj opremi, tako da je svaki segment ove opreme drastično poboljšan i imat ćemo drastično bolji kvalitet robe nego što je do sad bio kod nas u Lorenzu. Bila je oprema sa kojom smo radili, bila starije generacije, tako da sa novom opremom imat ćemo i daleko bolji kvalitet. Kolika je vrednost ove opreme? Pa vrednost ove opreme premašuje 1.000.000 eura. Da li je to sve servisirano iz ličnih sredstava ili ste imali pomoć banaka? Uglavnom. Uglavnom? Iz ličnih sredstava. Kada je reč o planovima za predstojeću, odnosno već ovu godinu sada, da li su planovi ambiciozni nego što je bilo prošle godine? Da, naravno. Naravno, u svakom slučaju. Kupili smo ovu novu pigovu liniju. Kao što vidite, pored te linije, čim budemo završili sa postavljanjem ove linije za hlađenje, postavljamo i jednu sušaru koju smo već kupili. U planu je kupovina još baterija sušara 4 ili 6 komada, koje ćemo, nadam se, instalirati do početka šljive. Vi ste, kada smo ranije razgovarali, uglavnom govorili o kupcima koji su poznati, sa kojima sarađujete dugi niz godina unazad. Da li su možda i novi kupci na pomolu? Da, naravno. Naša roba je prepoznatljiva širom Evrope, izuzetak je kvaliteta, tako da kupaca ima. Za našu ovu kupaca ima. Dobro, šta još možemo da kažemo? S obzirom kada govorimo o nove opremi, da li to znači upošljavanje dodatnog broja radne snage? Da, da. Imat ćemo 50% višak ljudi koji će opsluživati ovu liniju. Radi se o poboljšanju kapaciteta. Ovo je takozvana duplirana linija. Bukvalno je sve duplirano zbog velikog kapaciteta u satu. Tako da će potreba za ljudskim resursima biti 50% veća. I ono što je takođe važno, kada smo ranije razgovarali, taj odnos sa kooperantima bio je na jednom visokom nivou. Pre svega, mislim, o redovnosti isplate. I ovoga puta Lenada će imati sredstava da isplati svoje korisnike odmah, kako to kažemo, na vagi. Da, naravno. Svi proizvođači biće ispoštovani kao i prošle godine u Lenadi, biće plaćeni na vagi.